Pressing. Pressing. E, dragi slušalci, dobro jutro, 9 časa i 2 minuta. Mi smo ovih dana najavljivali da smo krenuli u jednu seriju emisija Pressing, dakle da pokušamo da pogledamo u sve ono što je bilo značajno, što se događalo tokom ove godine. Juče su ovde bili ljudi iz Radničkog, predsednik Radničkog Dragan Dimitrijević i Adnan Biršević, sportski direktor. Danas imamo jednu mladu damu sa kojom ćemo razgovarati već od sutra. Serijal se nastavlja, doći direktor javnih preduzeća, direktor direkcije, predsednik skupštine opštine, doći predsednici opština i tako dalje. Dakle, sakupili smo dovoljno hrabrosti da možemo da pogledamo, da tako kažemo, svemu onome što je bilo interesantno i naravno da uz vašu pomoć o svemu tome govorimo. Meni je drago da ovog jutra imam za gošću, kako ono beše, mlada, lepa i pametna, Marija Stanković, direktorka glavne filijale kompanije Dunav u Pirotu. Ovo, Marija je bez joj, je li tako, Marija, dobro jutro? Da, dobro jutro. Jer to kum insistirao da ne, bude? Ne, otac. Otac? Otac, Marija. Dobro, ja sam se raspitivao malo o vama, 98. ste diplomirali na ekonomskom fakultetu, tamo u ono žestoko vreme bombardovanja počeli da radite ni na jednom drugom mestu, već pravo radili ste u banci. 2000. godine ste kao kadar mladi stigli u Dunav osiguranje. Tamo radite već 13 godina, a godinu i po dana ste direktorka. Još jedan detalj moram da kažem, u svo poštovanje čoveka koji je dugo godina u Dunavu, da ste nasledili Ljubomira Vitanovića, što je bilo veoma teško. Dakle, teško u onom smislu, jedan uspešan privrednik, jedna uspešna kompanija, a vi tako mlada pod jednom pravo u vatru. Pa dobro, teško, ali u neku ruku i lako, pošto su već je bio sistem dobrih poslovnih odnosa uspostavljen, dobra poslovna praksa, tako da, eto, u filijali su izgrađeni korektni odnosi u kolektivu, tako da s jedne strane jeste veliki domaći zadatak, a s druge strane kada se nasledi nešto što je dobro, onda je na nama samo da to sačuvamo i eto, dodamo nešto unapred. Upravo to, mnogo je lakše kada se uspostavi sistem i onda radi u jednoj firmi koja ima svoj sistem, u kojoj se zna ko šta radi, koji se jednim drugima ne mešaju posao. Pa dobro, sistem... Kako vi funkcionišete? Mi funkcionišemo, glavna filijala, to je već poznato, ali eto možda ajde da podsjetimo, glavna filijala osiguranja Pirot pokriva 4 opštine, a sedište filijala je u Pirotu, a pokrivamo i opštine Dimitrovgrad, Babušnica i Bela Palanka. Uglavnom se bavimo znači poslovima prodaje neživotnih i životnih osiguranja. Što se tiče službi, možemo da se pohvalimo da za razliku od drugih osiguravajućih kuća, apsolutno sve službe koje su neophodne za dobro poslovanje postoje u filijali. Mislim pre svega znači najzastupljenija je prodaja, od 38 zaposlenih 20 je u prodaji, što je dobro. A to je u stvari naša proizvodnja, prodaja. To, upravo to sam želio da vas pitam. To je u stvari proizvodnja. To je u stvari proizvodnja, da. Tako je. Osim prodaje imamo i službu za procenu i likvidaciju šteta, 4 zaposlenih u službi. Imamo finansijsko-računovodstvenu službu, informatiku, službu za prodaju životnih osiguranja. Dobro, a svemu tome ćemo razgovarati, još smo u tu nekom uvodu. Dakle, u Pirotu je centrala. Da. Imate svoje kancelarije u sve tri ostale opštine. Ostale opštine, da. Kako ste to organizovali? Koliko njih imate? Je li to dovoljno za onaj narod tamo gde rade ili vaši ljudi odlaze tamo da ponekada pomognu? Pa uglavnom, kakve organizacije? Uglavnom je dovoljno. Uglavnom jeste dovoljno, prodaja je u kancelarijama, znači nema ovih drugih službi, ali s obzirom na blizinu opština, uopšte nije znači problem da i zavisno od potreba, kada je neki složeniji vid osiguranja u pitanju, znači odlaze ljudi iz filijale, ali je ipak pre svega prodaja u tim kancelarijama. U Dimitrovgradu jedan zaposleni, u Beloj Palanci i Babušnici po dvoje. Racionalno. Nemate ništa viška, da tako kažem. Racionalno, zato smo i što se tiče produktivnosti
u vrhu kompanije, produktivnosti. O tome ćemo, nemojte mi uzimati pitanje, o tome ćemo malo kasnije. Evo što me interesuje, ja sam veoma često razgovarao i ranije sa gospodinom Vitanovićem, postoji neka, ajde tako ću nazvati namerno, neka tajna uspeha Dunavije u jednom kraju Srbije gde je generalno teško. Od toga vi imate svoje kancelarije u dve nerazvijene opštine, Bela Palanka i Babušnica. Ne možemo se ni mi ovde, Bog zna kako, pohvaliti, ali imamo Tajers, imamo još neke male i srednje preduzeće koje rade sve bolje i bolje. Ali ja sam to uvek pitao i gospodina Vitanovića, a evo vi ste mi već malo preodgovorili polovinu, da tako kažem, na ovo što ću vas pitati. U čemu je tajna uspeha da je pirotska filijala kad odete gore? Uvek ste ponosni i uvek kažu, ubre, ovi piroćanci uvek najbolji. Pa više je razloga za, to jeste tačno, činjenicu ste izneli tačnu, više je razloga za to. Ovde, znači, kod nas u filijali, nešto što se najviše neguje je taj fair odnos prema klijentima, u suštini edukacija potencijalnih osiguranika, što ipak doprinosi negovanju dobrih poslovnih odnosa i uspostavljanju jednog poverenja. Zatim, poznati smo po nekim, da kažem, proizvodima koji su upravo u filijali nastali, nešto što nije preuzeto iz centrale. Proizvodi koji su ovde nastali odnose se na ta kolektivna osiguranja koja negujemo. Kad budemo krenuli o svakom osiguranju, onda ćete vi akcentirati, ali ovo generalno očekujemo, da? Da, pa to su tako neki razlozi. Prosto je jedna sređena situacija u samoj filijali, autoritet se poštuje, taj fair odnos prema osiguranicima, što naravno doprinosi upravo tim rezultatima. Jer kada postoji poverenje i kada godinama se, što se tiče isplate šteta, naknada, to zaista upravo je to razlog za taj neki povratni odgovor od strane građana i privrede. Vi ste 2000. došli, 13 godina ste ovde, srećna brojka, radili, da tako kažem, pod rukom i u timu jednog iskusnog privrednika, i za ovih 13 godina, evo lociram na ovo vaše vreme, pa nije bilo godine da nisu rekli da ste u vrhu po rezultatima. Koji su bili vaši aduti? Vi ste malo prepomenuli, kad se ode u Dunav, tamo se stekne jedan utisak jednog radnog mira, da svako gleda svoj posao, da je svako pravi profesionalac, da svako zna šta treba da uradi. To je jedan deo tog, a u drugom delu ću posle tog. Jer to nasleđeno, jer taj Ljuba Vitanović bio jako strog, jer ta Marija Stanković jako stroga, ili su ljudi navikli na tu disciplinu i shvatili je kao način ponašanja u radu? Prosto je takav kontinuitet. Ja kada sam primljena u Dunav, direktor Tričković je bio na čelu filijale. Eto i njega da pomenemo, da, također vredan čovjek. Tako da je prosto je to neko nasleđeno stanje, neguje se takav odnos u kolektivu, i jeste da tako može se reći da smo možda svi strogi, ali s jedne strane pravični. Strogi, pravični i ljubazni. Može da se kaže tako. Moramo da budemo. Sad ću malu digresiju da napravim, pa ću vam nabaciti loptu da poentirate. Kada je Dragan Nikolić Matori bio direktor 1. maja, u to vreme je bilo negde oko 400 konfekcijskih kuća. Na pitanje zašto se on odlučio da afirmiše vrtić, one izložbene tamo prostore, radničke i tako dalje, on je odgovorio sledeće, da svi šiju pantalone, svi rade, ali malo ko ima, odnosno da samo prima ima to što je skrenulo pažnju, pa su ovde bili i Šveđani i Japanci, ne znam ko. Dunav se odlučio za jedan način ponašanja koji je takođe dao rezultat, a o tome ćemo posebno pričati, a to je da ste vi bili svuda gde je trebalo pomoći, gde je bilo teško. Čini mi se da su vam uzvratili Piroćanci, odnosno ljudi na ovom prostoru, tu ljubav. Kako da ne, ljudi znaju, poštuju, upravo to što ste vi rekli, uzvraćaju,
jer u suštini naš moto je da treba da, treba da pružiš ruku, da bi ti, da treba nešto da daš, da, da bi ti bilo uzvraćeno. Tako da smo prisutni, znači još uvek, eto, još uvek smo prisutni u svim manifestacijama, svim organizacijama, u svim sferama prosto javnog života. I vam još uvek dozvoljavaju da marketing ima jedan značajan prostor, ili su ovi gori koji ne razumeju ponekad kako diše koji grad počeli da, da vam seku? Pa dobro, kako je... Znam da se Vitanović jedno vreme žalio da su počele smanjuju, došli neki novi ljudi i drugačiji način razmišljanja i tako dalje. Sad svako nosi svoje, ali... Da, bilo je toga, međutim, još uvek se rezultati vrednuju u direkciji. Pirot ima još uvek, a u apsolutnom nekom nominalnom iznosu, veće budžete od ostalih filijala koje možda imaju, ovaj, da kažem, veću premiju, pošto su u pitanju... I, a i veći gradovi. Veći gradovi, da. Tako da ne možemo da se nešto... nije kao što je bilo, međutim, prosto je u državi je tako da, eto, i budžeti sada lokalnih samouprava su dosta, da kažemo, smanjeni u odnosu na... na prethodnu godinu. Pogotovo sada. Da. Evo još jednog pitanja koje odražava ovo vreme. Živimo u dosta teškoj ekonomskoj situaciji, u jednom miljevu koji je dosta komplikovan. Za narednu godinu su rekli da će kaiš da nam stegnu još više, ako više uopšte ima gde. Međutim, sa druge strane, vi se bavite jednim poslom u kojem očigledno su ljudi stekli određenu naviku. Govorimo o ovom prostoru ovde, da dolaze kod vas, da vas poštuju i da ulaze, da tako kažem, pod navodnicama u osiguranje. Da. Jeste pronikli u filozofiju ovog čovjeka ovde i na koju mu kartu igrate? Pa, znate kako, sigurnost imovine je jedan od najznačajnijih faktora u životu pojedinca, porodice, pa i šire društvene zajednice. Tako da, u suštini... ljudi su svesni da ono što su teško stekli za života, da može da u jednom trenutku, bilo je primjera, da u jednom trenutku prosto pred njihovim očima sve to nestaje. Tako da ta teška ekonomska situacija ima pak i drugi svoj efekat, da ono što smo teško stekli, ajde bar da osiguramo, da sačuvamo to što imamo. Tako da, eto, to je... Znate šta, ja se uvek borim, čak se i svađam. Bio sam jedan od protivnika mom dobrom prijatelju Tomislavu Gpana Jotoviću, koji je pod navodnicama krivac, jer je politika ekspres, vi ste bili male, a moguće da se niste ni rodili. Imala je jedan turnir duhovitosti i tada je Toma Panajotović igrao na kartu škrtosti Piroćanaca. Prepisao je sve one viceve o Škotlanđanima i onda na celoj strani je predstavljan svaki grad po vicevima, pričama i tako dalje. I onda se išlo na to da smo mi škrti. Ja se dugo godina borim upravo protiv toga da to nije to. Da je Piroćanac racionalan čovek, da je Piroćanac domaćin čovek, da ako ima više uslovno, ako ima više, on će ostaviti za možda neko vreme kada ima manje, da će osigurati ono što ima, jer se teško stiče. Pa evo, vi ste neko ko je duboko ušao u osiguranje. Jeste za moju tezu ili njegovu? Pa, za vašu. Za vašu tezu. Po nekim analizama koje smo radili vezano za analizu tržišta osiguranja, prosto u svakoj kući postoji najmanje bar po jedna polisa osiguranja. Bar po jedna. Vezano i za osiguranje imovine, stanova, znači domaćinstava, i vozila, i ovaj, ličnih ovih osiguranja od nezgode životnih. Tako da slažem se sa time što ste rekli. E sad, u tom smislu nisu... Možda mogućnosti ne dozvoljavaju, da kažem, neka krupnija osiguranja, neke veće sume osiguranja, ali generalno svesni su, građani su svesni su potrebe osiguranja. Naravno ćemo uskoro krenuti po detaljima, ali ću vas pitati, s obzirom da ajde, neću da kažem da smo se hvalili, ali da smo govorili da je pirotska filijala uvek bila u vrhu, pa ću vas zamoliti za... Pretpostavljam da ste polako već da sumirate rezultate za 2013. godinu,
možda 2012. Dajte, hajde tako da kažem, fascinirajte nas nekim podacima. Pa neću vas fascinirati podacima, reći ću ono što je realno, znači o činjenice koje su apsolutno proverljive. U pravu ste, godina je pri kraju, ostalo je možda nekih desetak radnih dana. Podatke već imamo, to će ostati u suštini, malo će se nešto promeniti za ovih desetak dana, ali podaci su već, da kažem, sumirani su rezultati. U odnosu na prošlu godinu, na 2012. Dunav osiguranje, glavna filijala u Pirotu, ostvarila je rast premije, fakturisane premije u iznosu od 4%. Znači ono što smo uradili 2012. sada smo povećali za 4% u tom delu fakturisane premije. Kod naplaćene premije je rast od 5%. Cene osiguranja nisu... Ajde tu da stane malo. Da? Ovo naplaćena premija. Da. Kako je taj deo? U smislu, jedni duguju, drugi ne duguju, vaši ljudi idu, obilaze. Ja znam i ranije kada sam razgovarao s Vitanovićem da je teško, uvek je teško naplata. Dakle, vi ste to povećali za nekih 5%. Za 5%, što je dobro. Da, odlično je. Odlično je s obzirom na ovu situaciju i na uopšte stanje na tržištu. Odlično je i naročito kada se uzme u obzir da cena osiguranja nije menjena. Naprotiv, cene osiguranja kod autoodgovornosti svake godine padaju zbog primene bonus malo sistema, otprilike za 5%. Znači, mi smo na obrtu, na broju osiguranja, na broju polisa smo povećali, znači postigli ove rezultate, ne na ceni. Upravo je cena, znači, kontradiktorno išla u suprotnom pravcu. Da kažem, na tom nekom broju prodatih polisa, na tome se baziraju rezultati. Recimo, kod osiguranja od autoodgovornosti ili nešto što je građanima možda bliže, registracija vozila, kako ga građani. Tu ste broj jedan, jel tako? Tu smo povećali učešće na tržištu, ovde u okrugu. Prošle godine je bilo učešće na tržištu, Dunav osiguranje je osiguravao negde oko 33% vozila. Ove godine je taj 44% pokrivamo tržište. A povećali smo broj prodatih polisa i premiju u odnosu na prošlu godinu za 27%, što je broj 1 u kompaniji Dunav osiguranje. Znači, da. Pirot je tu na prvom mestu. Kasnije ćemo o detaljima, ali ću vas zamoliti, evo, to ste rekli, Pirot je na prvom mestu po tome. Sad, po tom rastu. Tako po tom rastu, na tom mislim. Postavljam da će vas uskoro zvati tamo da se okupite svi direktori filijala i onda ćete vi govoriti o vašem. Da li imate informacije kako stoje drugi u odnosu na ove vaše podatke? Odnosno, na primjer, neke uporedne. Šarenilo je, zavisno od grada. Negde je zabeležen pad, recimo u Beogradu je zabeležen pad. U mnogim gradovima takođe rast, ali teško je, znate, na tržištu osiguranja je prisutno 28 osiguravajućih kuća, od kojih se 12 bave osiguranjem od autoodgovornosti. Konkurencija postoji, nije lako, ali eto, sa nekim adekvatnim uslovima, sa nekim adekvatnim instrumentima, eto, mi smo postigli to što smo postigli. Ključ je ovde, znači, za Pirot, što smo posle dužeg niza godina uspeli da uvedemo administrativnu zabranu kao sredstvo obezbeđenja plaćanja, što omogućava građanima plaćanje na 6 do 12 mesečnih rata, s tim što prva rata se plaća, znači... Tu ulazite u detalje, prekidam vas. Veste, naravno, Srbija je šarenolika, zna se. Ovo što ste mi rekli za Beograd me malo iznenadilo, ali zna se, Vojvodina je jača finansijski od nekih drugih krajeva i tako dalje. Kada se okupite tamo, vi kolege direktori, kakve zvuke dobijate i je li vam drago što ste direktor kuće ovde koja drži taj neki nivo još ajde da kažem, još od vajkada? Kako da ne? Kakvi su ti kontakti i gde ste vi tu, recimo, kada bi se sumiralo sve, gde ste sve ukupno, koliko ima tih glavnih filijala? 29 glavnih filijala. 29. Jesmo u prvi 10? Da. Evo, pružam ruku. Bravo, majstor.
gde, kako, koje parametre koristite za, za sve to? Parametri koji se sagledavaju je učešće na tržištu, pokrivenost tržišta je učešće na tom tržištu. U Pirotu je negde oko 80% osigurava Dunav osiguranje. Takođe, normalno, Dunav je i lider uopšte na celom tržištu u državi, neprikosnoveni lider već duži niz godina. A zatim sagledava se produktivnost po radniku, odnosno premija po radniku. Tu smo takođe zaista dobre rezultate imamo, u vrhu smo, neću reći možda da smo prvi, ali u prvih možda četvoro smo po toj produktivnosti. A što se tiče broja rezervisanih šteta, u suštini Pirot ima veoma malo rezervisanih, odnosno štete koje su u postupku. Štete koje su u postupku. Do kraja godine prosto očekujemo da će se sve, znači, prijavljene štete likvidirati i isplatiti. Ja to, kako stojite sa tim što se tog dela tiče, i tu ste u procentima dobri? Da. Tu apsolutno, da kažem, sama ta brojka, znači da imamo nekih možda 5-6 rezervisanih šteta, govori o tom nekom stanju. A ja ne znam, godišnje, pa možda 3-4 hiljade šteta bude godišnje. Tako da od te brojke ostaviti 4 ili 5, to su obično štete vezane za autoodgovornost, štete koje su u sudskom sporu, nešto što i realno nije moguće dovršiti. Nastavljamo dalje. Upravo smo Marija i ja pročitali jednu divnu poruku koja nam je stigla. Ja sam čovjek pun emocija, tako da ću morati ovu poruku da pročitam. Pozdrav i gošći i voditelju, svaka vam čast, hvala na lepim rečima, baš sam se uznemirio, pozdrav i sve najbolje, naravno, Ljubomir Vitanović. Dobro, hvala lepo. Idemo dalje. Ono što je važno, ja ovde nastavim da ima naslednika, da ima dobrih, uspešnih novinara. Ono što je značajno za čoveka koji je dugo godine radio, da ima dobre naslednike. Vi ste, Marija, nastavili jedan hod koji je veoma značajan i sad ćemo o tom hodu da pričamo. Rekli smo da ste u 10 najboljih, što je velika stvar, ako se ima u vidu gde smo. A sad ću vas zamoliti da krenemo po ovim vidovima osiguranja. Naravno, autoodgovornost je prvo i tu ćete najviše nekih podataka, je li tako? Pa nije. Nije tako. No, drug. Neću vas opterećivati. U našem portfelju drug. Ajmo, dakle, o svakoj pomalo sa nekoliko podataka. Zašto? Ovaj razgovor ima za cilj pre svega da kaže narodu, narode, u Pirotu postoji jedna uspešna institucija koja radi godinama dobro, ima uspešnog direktora, i narod stiče poverenje prema onima koji danas ne kažu jedno, a sutra kažu drugo. Tako da ova tradicija je jako bitna. Telefon zvoni, svi vi koji želite da se uključite u program, 320421 i 320422, naš mail plus radio 010@gmail.com, možete pošaljite pitanje, da se interesujete, Marija je tu, odgovorit će na sva vaša pitanja koja se tiču posla. Ajmo da prošetemo kroz vidove osiguranja. Po vašem izboru, na koji način ćete? Neću pa ja ću pobrojati. Pobrojat ću najpre uopšte vidove osiguranja kojima se bavimo, mada ako bih pojedinačno nabrajala, trebalo bi da ostanemo do večeras u studiju. Pa dobro, pošto možemo da govorimo koliko imamo vremena. Ali u globalu, da, u globalu ću reći. Inače, kompanija Dunav osiguranje u svojoj paleti proizvoda nudi nekih 90 vidova osiguranja. 90? Ja ću po grupama, naravno neću. Ja bih pao na ispitu odmah da su me pitali. Dobro. To je u našem portfelju, znači toliko, oko 90, nešto preko 90 vidova osiguranja. Inače, po grupama, građanima je možda poznato, ali eto, da se podsjetimo, osiguranje imovine fizičkih i pravnih lica, osiguranje motornih vozila, osiguranje transporta, poljoprivrede, osiguranje od odgovornosti i osiguranje lica, gde imamo životno osiguranje, osiguranje od nezgode, putničko zdravstveno, osiguranje za slučaj bolesti i hirurških intervencija. I upravo malo pre kada ste rekli šta je to što dominira u našem ovde portfelju na lokalu, vi ste najpre osiguranje od autoodgovornosti, međutim taj vid osiguranja nam je, za razliku od možda drugih osiguravajućih kuća ili drugih filijala, gde je obično na prvom mestu, kod nas u Pirotu je taj vid osiguranja, može se reći, na nekom drugom ili trećem mestu po visini godišnje premije. Dobro. Definitivno nam je primarno osiguranje lica od nezgode. To nam je nekih
možda tako 40% godišnje premije nam upravo nosi ovaj vid osiguranja, zahvaljujući kolektivnom osiguranju penzionera, po čemu je glavni proizvod koji je takođe nastao u filijali 2. aprila. Vaš proizvod originalni? Proizvod filijale. Bravo. Proizvod filijale. Ili drugi? Koji, znači, postoji 23 godine u kontinuitetu. Drugi u porodici Dunava, ili imaju to? Da, imaju. Imaju i drugi filijale, malo kasnije su se uključile. Prepisali su od vas? Pa dobro. Neka bude dobro, tako. Primenile su možda tako pozitivno neko iskustvo. Na drugom mestu je osiguranje od autoodgovornosti sa nekih možda 30% u ukupnom portfelju filijale. Zatim osiguranje od požara i tako, osiguranje Ajde, poljoprivrede. Da zađemo u neka za koja ne znamo, recimo, pa, a vi ih pomenite. Ovo što, kažete, 90 ima u portfelju. Kažete neka o kojima ne idu reklame, o kojima se malo govori, a koja mogu da budu značajna, pa sad čovjek čuo, ja ugledaj, ovi imaju ovo, ajde ja ću. Recimo neka koja su, neću kažem neobičajena, ali o kojima malo govorite. Pa, što se tiče građana, zna se, znači, građani, stanovništvo, eto, to je već poznato, znači, osiguranje svoje imovine, od osnovnih požarnih rizika, osiguranje računara, stakala od loma, kasko osiguranje vozila, to je takođe, znači, nešto što, to su neka osiguranja koje su u suštini najpotrebnija običnom čoveku. Malo pre je trebalo... E, sada ima specifičnih, ali su to ipak su, znači, zavisno od potrebe, recimo ta transportna osiguranja, neka obavezna osiguranja koje regulišu brojni zakoni o obaveznim osiguranjima, ali to je zaista nešto što je specifično, što je, da kažem, manjem broju ljudi potrebno. Da. Malo pre sam zaboravio da možda trebalo tu smestim to pitanje, ali ću sad postaviti. Postoji konkurencija zdrava i postoji, ajde tako da kažem, nelojalna konkurencija. Kako je situacija ovde kod nas u Pirotu, pa ajde da širimo i na Srbiju. Ima neko tašna mašna i hajde radi. Kakva je situacija? Je li imate tu problem neki? Je li ima nekorektnosti? Postoji nekakav među dogovor ljudi, mi ćemo, ajmo, nemojte da držimo dogovor, neku liniju? Ne, to ne postoji u Pirotu. Definitivno. Konkurencija postoji. Ovde otprilike na teritoriji okruga nekih za sada 12 osiguravajućih kuća nude svoje usluge. Međutim, ne možemo, jeste teško, Zakon o javnim nabavkama je dodatno, da kažem, eto, uredio to pitanje osiguranja javnih preduzeća i budžetskih ustanova. Međutim, rezultati naši pokazuju da ipak se mi borimo uspešno sa time, jer ipak iza polise Dunav osiguranja zna se šta stoji. Stoji kompanija koja je prva po visini ukupne premije, prva po broju izdatih polisa uopšte na teritoriji države, prva je po visini i broju isplaćenih šteta, prva je po veličini prodajne mreže, kompanija je koja plaća državi najveće godišnje iznose poreza i doprinosa, takođe, znači, kompanija koja ima najveće finansijske rezerve. Sve to stoji iza naše polise i onda ne želim da kažem da je lako prodati takvu polisu, ali je možda lakše nego drugima. E, to je to, nastavit ćemo, to je to što se tiče, ajde da tako kažem, onog imidža Dunava. Ali da bi ja došao kod vas da se osiguram, vi imate svoje argumente, imate svoje detalje koje nudite, pa ću vas zamoliti da, recimo, kažete, evo, baš da se vratimo na ovaj početak po ovom redosledu, koje su to karakteristike koje će mene privući da dođem kod vas da se životno, recimo, osiguram. Rekli ste sad ima i ono na čekove i tako dalje. Koje su te suštinske vrednosti vaše zbog kojih vi uspevate da budete broj jedan? To znači što sam rekla, šta stoji iza polise, to je možda, da kažem, uliva neku najveću sigurnost i poverenje građanima i potencijalnim osiguranicima. Zatim ta dobra praksa u proceni likvidaciji šteta, to je, znači, nešto što je takođe jedan od ključnih faktora, možda i prvi faktor. Prisustvo, znači, naše uopšte na terenu, poznatost, prisustvo u svim delovima javnog života.
Zatim uslugu osiguranja gledamo da učinimo na neki način najdostupnijom običnom građaninu. Mm-hmm. Takođe, nešto što smo primetili da je dosta od uticaja, to je edukacija u procesu ugovaranja i zaključivanja osiguranja. To znači da naši prodavci imaju neograničeno vreme za svog klijenta, gde mu ne samo što odgovore na sva postavljena pitanja, nego i neke stvari koje običan čovek, možda normalno građani nisu eksperti za osiguranje. Tako da im se treba im se ukazati na nešto što polisa pokriva, odnosno ne pokriva, i ponuditi nešto što se ne smatra osnovnim rizicima, nego se može ugovoriti recimo kao poseban, kao dopunski rizik. Tako da sve to prosto građanima, osiguranicima daje za pravo da oni to znaju. Da, znači, će u startu dobiti sve informacije i biti ta usluga, znači taj proizvod, na najbolji mogući način prezentirana i objašnjena. Ne znam da li ću postaviti dobro pitanje. Kako je situacija fizička, pravna lica, kako ste u kontakti? Pa s obzirom na stanje uopšte u privrednom ambijentu, ne samo u Pirotu, već i uopšte dobro, u državi. Dobro, poznatom, da? Da, uglavnom možemo reći da mali je broj firmi koje rade u Pirotu. Uglavnom imaju osiguranje, ali postoji veliki broj firmi koji uopšte nemaju osiguranje svoje imovine, tako da smo se, pa već da kažem, ima možda 5-6 godina kako smo se uglavnom preorijentisali na fizička lica. Neravnopravna borba da se uđe, ajde tako da kažemo, neka veća pravna lica, ili to zavisi od kuma, komšije, rođaka koji ima vezu, pa on ubaci i tako dalje? Ne bih rekla da je tako. Ne bih rekla da je tako. Recimo, Zakon o javnim nabavkama tačno reguliše nabavku usluge osiguranja. Potrebno je da osiguravajuće kuće ispunja određene obavezne uslove. Zatim, postoje kriterijumi koji su vrednovani na određene načine, tako da zbir svih tih pondera po tim kriterijumima je presudan za izbor najpovoljnije ponude. Što se tiče što se tiče tog nekog dela koji uslugu nabavlja putem javnih nabavki. Inače, što se tiče firmi, u Pirotu... Poslovna tajna da nam nabrojite neke firme sa kojima radite? Pa nije poslovna tajna. Pa Prvi Maj, znači godinama osiguranik Dunav osiguranja, Lisca babušnica, Tigar AD. Tigar Tires čiji? Tigar Tires nije od 2008. godine, nije... Dobro, ne morate kažete da, čiji. Da. Dobro, malo pre ste pošli da mi nešto kažete sa ovog papira. Pošto, pripremili smo brojke, pošto ste nam sugerisali da pripremimo neke brojke. Radeći plan za 2014. godinu, ponovo smo analizirali tržište. Nećemo to još. Idemo dalje. Ajmo o ovim videojima drugim koje su takođe, vi ste pomenuli jedno, drugo, koji su još, hoću bacim akcenat, mi stalno ovde govorimo udari grad, suša, interesuje me, a vi tu akcentirate i dosta radite, to znam, imali ste i dosta pouzdane, iskusne ljude koji su radili, ne znam da li je čovjek otišao u penziju, ona iz Dimitrograda, ali interesuje me da li se menja svest poljoprivrednika u onom smislu, zna se kakva je muka da se nešto poseje, da se podigne i tako dalje, ali da li se primećuje tu neki napredak? Pa ja ću vam samo sad reći... Sad vašu informaciju ćemo pokušati da sagledamo i njihov način razmišljanja. Evo, samo ću vam reći jedan podatak, pa ćete vi građani zaključiti sami. U 2013. godini smo 100% znači uvećali portfelj osiguranja poljoprivrede, pre svega mislim što na useve. Što odlična vest, što se vas tiče, ali što se njih tiče. Da. Tako da, bukvalno smo uradili duplo nego što smo prošle godine. To osiguravate sve od čega? Osiguranje poljoprivrede podrazumeva osiguranje životinja i osiguranje useva. Uh-huh. Osiguranje useva je osiguranjem useva obuhvaćeni su rizici, osnovni požarni rizici. Dobro. Grad, oluja recimo može da se ugovori kao dopunski rizik.
Osiguranje poplave takođe može da se ugovori. Suša kako se tretira? Ne, suša se ne tretira elementarnom nepogodom. To država nadoknađuje, da. Mislim da država nekada nešto daje. Suša može da se kontroliše adekvatnim sistemima za navodnjavanje, tako da suša se ne smatra elementarnom nepogodom. Dobro, još neki vidovi osiguranja koji su aktuelni. Dobro, evo sad kraj godine ljudi će putovati, imate to putničko osiguranje koje je jako značajno, godišnji odmor i takođe. Hajde da i to malo razigramo. Putničko zdravstveno osiguranje je proizvod koji je, kada je uveden, bio je obavezan u smislu dobijanja vize. Međutim, sada kada nismo više u tom viznom režimu, građani prosto ne mogu da zamisle da odu van zemlje, a da nemaju to putničko. Možemo zastanemo da čujemo reklamni spot. Ako baš. Šefe, gori. Gde gori? Šta gori? Ma šefe, ne gori firma, nego gori da mi ovo potpišete. Šefe, došli su poplava. Poplava? O ne. Ma poplava vrata su stigli servisa. Šefe, da mi lepo uzmemo Dunav Business bonus pakete za osiguranje malih i srednjih preduzeća, pa da vi prestanete da brinete. Da, imaju posebne pogodnosti za osiguranje svakog specifičnog biznisa, pa i za naš. Dobra ideja. Od brige nisam stigao da se toga setim. Business bonus paketi za osiguranje. Osigurajte svoj biznis i zaposlene od svih rizika koji vas mogu iznenaditi i mirno se posvetite svom poslu. Za vaš siguran biznis. Dunav osiguranje. Dobro, idemo na sledeći reklamni spot. Pasoš tu je, pare tu, polisa naravno. Mobilni punjač. Čekaj, kakva polisa? Dunav putničkog zdravstvenog osiguranja. Majd, pa nećemo se... Šta? Razboleti? Povrediti? Otkud znaš? Pa dobro, možda. I onda tamo doktori da me oderu. E pa neće moći. A ovako, ako zatreba, samo okrenem telefon i imamo svu medicinsku pomoć i neophodne troškove plaćene. Da znaš da si u pravu. Kao i uvek. Dunav putničko zdravstveno osiguranje. Da budete sigurni na svakom putu. Čekaj, jesi li uzela i za mene? Naravno, dragi. Uzela sam porodičnu polisu pa smo za decu dobili besplatno osiguranje. Pa fenomenalno. Dunav osiguranje. Eto, to je to. Ajmo o tome još koji detalj, mada mi sa vašim koleginicama kada dođe vreme govorimo, ali evo i sad će ljudi krenuti, nova godina, neko će ići negde. Da kažemo koji detalj tu više. Kako stojite tu? Gde je ovo osiguranje u vašem portfelju? Izuzetno. To je osiguranje koje samo po sebi, polisa je dosta jeftina. Sama polisa po sebi ne nosi finansijski, da kažem, neki značajan iznos. Međutim, osiguravajuće pokriće je izuzetno dobro. 35.000 eura je osiguravajuće pokriće. Šta znači to osiguravajuće pokriće? Osiguravajuće pokriće... Ako recimo odem u Grčku i desi daleko bilo, nešto mi se desi? Pokriće Dunav osiguranje, znači sve fakture, sve račune koje ste... Do visine. Sve troškove koje ste imali vezano za nastanak osiguranog slučaja. A do 35.000 eura. Znači to je gornja granica. Nije malo? Ne, nije malo uopšte. Prosto je to osiguranje osiguranici, građani su shvatili da zaista mnogo znači van granica naše zemlje, pogotovo, naročito ljudi sa malom decom koji putuju. Obično se desi nešto sa decom. Ili sama ta možda promjena klime, promjena mesta boravka, promjena pijaće vode. Sve su to neki uslovi koji dovode do tih nekih do nastanka tog osiguranog slučaja, tako da Dunav osiguranje pokriva znači sve one da tako uslovno kažem bolesti koje nastanu na tom putovanju, znači ne ove hronične koje su već postojale, ali znači neke bolesti koje nastanu na samom putovanju Dunav osiguranje pokriva. Tu takođe obuhvata i stomatološke usluge. Likvidacija šteta ovde ide vrlo brzo, isplata štete vrlo brzo, koristi asistentska kuća, to možda vama ne znači, ali je priznata kuća. Neke čak firme isključivo traže polisu gde je korist asistentska kuća, tako da nam i to olakšava posao. Inače, što se tiče uslova prodaje, mi smo dobili uslove prodaje do 31. januara neke popuste na polisu.
otprilike od 10 do 15% su, to je sad trenutno aktualno, da. Do 31. januara. Dobro, ajde sad i ovo, recimo, ode na godišnji odmor i onda, ne daj Bože, desi mu se nešto, automobil, napravi se neko čudo i tako dalje. Kako pokrivate to? Mislite štete na licu, tako, nezgode, da. Ili mislite na... I na automobil, da. Osiguranje... Kako to osiguravate? Ako, recimo, idem svojim automobilom, pa me neki grk lupio i sad, šta, kako to ide? To ide kroz taj kasko ili ima posebno neko osiguranje? Ne, to kako ne ide kroz kasko, to ide preko međunarodne zelene karte. Uh-huh. To također pokrivate? To da? Također, da, to također pokrivamo. Inače, što se tiče kasko osiguranja, to je osiguranje svog vozila, ali ove štete, znači u slučaju kada je krivac ne vi, nego neko uh-huh. treći, onda se to pokriva iz njegovog osiguranja preko kako međunarodne zelene karte. Kako ide s tim kaskom? Prihvate li ljudi kasko osiguranje ili idu na ono osnovno samo? Koliko ja onako mogu između redova pročitam, teško se odlučuju. Pa, da, uh-huh. ipak je znači nešto, to je obično nešto gde prvo... Ajmo o nekom još od ovih vaših osiguranja koje su vaš adut, pa ću onda da malo pročitamo kroz ove ostale opštine da mi kažete šta je tamo karakteristično, pa ću vas onda pitati za jedno osiguranje gde ste također vi, da tako kažem, prvi to smislili i radite veoma dobro. Šta još od ovih osiguranja, da neko ne zaboravimo, da se ne naljuti neki od vaših referenata da mu niste pomenuli portfelj? Pa uglavnom smo pomenuli. No, znači osiguranje od nezgode, životna, osiguranje od odgovornosti, osiguranje stečajnih upravnika, znači brojni... Šta je to osiguranje stečajnih upravnika? Vrlo je specifično, da kažem da ne bismo, eto, nije... Samo osnovnu informaciju. To je osiguranje koje je zakon o stečaju uh-huh. propisuje kao obavezno osiguranje. Prosto su svi stečajni upravnici dužni da imaju takvo osiguranje. Međutim, u praksi, s obzirom na sam tok stečaja i na nedostatak novca uopšte u tim postupcima, može se reći, eto, da ima slučajeva gde se ljudi prosto ostave bez te vrste osiguranja, ali je to ipak nešto, da kažem, za manji broj ljudi interesantno. Ne bih da upoređujem u smislu Pirot je prvi, ova opština je druga, ova treća, ova četvrta. Pirot naravno vuče, ali kako su zadovoljni radom u ostalim opštinama? I kako reaguju, odnosno kakav je mentalitet, kakav je način razmišljanja po svim ovim osnovama? Tu ubrajam i poljoprivredu i ova životna osiguranja i tako dalje. Kako razmišljaju ljudi, da li menjaju svest o tome? Jeste teško vreme, ali ajde, brate, da odem u Dunav, tamo mi je najsigurnije. Dobro, privrednici, mada je malo, nažalost, privrednika. Ne mislim samo privrednike, sve ukupno, a vi možete da podelite fizička i pravna lica, ali mi interesuje jedan utisak, da li jesu to, jeste Babušnica nerazvijena, jeste Bela Palanka nerazvijena, Dimitrovgrad kao nije, tako, jer osjećate neki napredak u rezultatima kod njih? Sve zavisi naravno i od ljudi koji vuku, koji rade tamo. Uglavnom je ujednačena situacija, mogu da kažem da je to možda opština Dimitrovgrad u nekom smislu je možda ta svest o osiguranju možda malo izraženija nego u ovim drugim opštinama, ali generalno same ove brojke pokazuju da se svest o osiguranju da je napredovala, prosto taj neki jeste spori trend, ali postoji uzlazna linija. Da, to je postao deo našeg života. Evo ja ću vam reći, znači, zavisno od vrste klijenata, što se tiče javnih preduzeća, 84% premije je kod Dunav osiguranja. Što se tiče budžetskih ustanova, 89,36% premije budžetskih ustanova je kod Dunav osiguranja. Što se tiče kolektivno osiguranje od nezgode, mislim na učenike, uh-huh. nekih 54% premije, ukupne premije je kod Dunava. To je nivo okruga. Da. Odlično, da. Dobro. Što se tiče broja vozila, 43,26% premije je kod Dunav osiguranja. Broj kuća, odnosno stanova, nekih 52% je osigurano kod Dunava i vezano za penzionere,
od 26.866 penzionera 23.822 ili 87% je osigurano kod nas. Tako da su to podaci koji upravo daju odgovor na vaše pitanje vezano za svest. Imam još tri teme koje ćemo obraditi. Prva je, vi ste, ja sećam još ranije, prethodni direktor govorio, vi ste najprve krenuli s Dimitrovgradom i napravili to osiguranje. Mislite na kolektivno osiguranje domaćinstva, da? Da, dakle, sva domaćinstva u Dimitrovgradu su osigurana. Sada je ušla i Babušnica, je li tako? Da, Babušnica je Recite o tome nešto, šta je to? Kolektivno osiguranje domaćinstava je vrlo redak vid osiguranja. Upravo kao proizvod je i nastao, proizvod je takođe glavne filijale. Šta podrazumeva, šta je suština? Suština je da o trošku budžeta lokalna samouprava putem javne nabavke osigurava sva nastanjena domaćinstava na teritoriji svoje opštine. Znači, opština plaća ovo osiguranje i pokriva sva nastanjena kuća i domaćinstva od osnovnih požarnih rizika, požara, udara groma, grada, oluje i eksplozije. Zatim se može, tu obično ugovore i izliv vode iz instalacija, takođe poplavu i rizik provalne krađe. Znači, opštine same donose odluku od kojih rizika će osigurati imovinu svojih građana. Po glavi domaćinstva koliko to ide? Pa nemam podatak koliko je to po glavi domaćinstva. Ali recimo koliko opština... Evo ja ću reći broj koji osigura. Dimitrovgrad osigurava 4510 domaćinstava, Bela Palanka 4672 domaćinstva. Za to zadovoljstvo oni godišnje koliko vama plate? Ne bih mogla da o tom. Dimitrovgrad 4 nešto? 4500, Bela Palanka 4600, Babušnica nešto preko 5000 domaćinstava. Dobro, ja sad kao Piroćanac moram da vas pitam, jeste krenuli pregovore sa našim? Opština Pirot je prošle godine bila raspisala javnu nabavku za nabavku, znači, usluge osiguranja svih domaćinstava. Tu se sećam nešto je bilo to. Da, međutim nije sproveden postupak, Republička komisija je poništila postupak javne nabavke. Dobro, nećete se predati, u narednim godinama ćete pokušati, jel tako? Da. To je prvo. Recite mi za decu, za đake, kakva je situacija, kako to osiguravate? Deca, odnosno đaci, učenici, studenti osiguravaju se putem... Da tu smestim i sportiste, ili ide i to tu, ili ne? U neku ruku može se reći, da. To su kolektivno osiguranje od nezgode, gde se ugovara osigurana suma za slučaj, ne daj Bože, smrti usled nezgode, smrti usled bolesti i trajnog invaliditeta. Tako da, deca se zaista po školama, zaista dosta ima povreda. Komisija naša, lekar cenzor i ostali članovi komisije na bazi lekarske dokumentacije utvrđuju procenat invaliditeta i srazmerno tom procentu, odnosno utvrđuje se učešće tog procenta u osiguranoj sumi i vrši se isplata. Jeste tu zadovoljni kako ide, koliko ide po đaku godišnje? Tu je podatak, ću vam reći, da otprilike tehnički rezultat je zaista negativan. To možda vama ili građanima ne znači mnogo, ali nešto u praksi, znači otprilike dva puta više plaćamo nego što je iznos premije. Dobro, sad razmišljam koje prvo da vam postavim pitanje, ajde, čuvat ću ga za kraj. Da pogledamo u 2014. malo, kako su neki zacrtani planovi, pretpostavljam da se spremate da rastete dalje. Planovi za 2014. Uglavnom se svode na dalju motivaciju pojedinaca i firmi pri odaberu osiguravača i to uvođenjem nekih novih usluga i prednosti pomoću kojih ćemo naše usluge što više približiti kupcima i pojednostaviti postupak zaključenja osiguranja. Kao primer mogu da navedem uvođenje, znači, jedne nove usluge prilikom sklapanja ove polise, naročito evo kod auto odgovornosti, trebalo bi da početkom iduće nedelje, a svakako do kraja godine,
Konačno na tehničkom pregledu ovde u Dunav centru u Pirotu krenemo sa izdavanjem registracionih nalepnica. To je nešto što smo, da kažem, već smo sve uslove koji su zakonom regulisani smo ispunili i uskoro očekujemo da dobijemo dozvolu MUP-a, što u praksi znači da će pojedinac na jednom mestu moći da obavi tehnički pregled, bravo, sve posle, da zaključi osiguranje, odnosno polisu osiguranja, da izvrši uplate svih taksi koje prate registraciju i da dobije nalepnicu, registracionu nalepnicu koja se inače do sada izdavala isključivo u MUP-u. Malo pre smo govorili, 4%, 5% u odnosu na prethodnu godinu i tako dalje, neću tražiti od vas da govorite neke procente, ali gde ima prostora da napadnete da budete bolji što se tiče ovih vidova osiguranja, odnosno gde ćete baciti akcenat? Prostora ima kod osiguranja poljoprivrede, tu eto, mada je to sezonski je ovaj u suštini posao, ali tu eto tako planiramo da ovaj bacimo to što vi kažete akcenat. Naravno da zadržite poziciju kada su u pitanju ova prva dva. Svakako da zadržimo poziciju kod auto odgovornosti ima, mada ovaj procenat od 44% sam po sebi govori da, a prisustvo konkurencije, još 11 osiguravajućih kuća, ali svakako da i tu ima prostora. Tako da, pre svega znači osiguranje građana, tako, te polise tu planiramo. Očekujete da ostanete u prvih 10 i u narednoj godini? Naravno. Da. E sad, ono o čemu smo pričali na početku, hoću malo da kažete ljudima, to je ono 400 šnajderskih fabrika, a mi guramo to. Ima dosta osiguravajućih kuća, međutim Dunav je Dunav. Kad zatreba za lečenje Dunav, kad zatreba za koncert Dunav, kad zatreba za sport Dunav, kad zatreba za socijalu Dunav, kad zatreba medijima Dunav, kad zatreba. Dakle, to je nešto što je deo vaše politike, pa ću vas zamoliti da i tu, kako ja to obično kažem, da razigramo neke cifre. Budžet filijale dozvoljava tako... I se ne borite gore kad odete i kažete, ej ljudi, nemojte mi dirate taj marketing, ja znam da je ranije i Vitanović negodovo kad recimo hoće nešto da smanje, se borite da sačuvate te neke procente? Naravno da se borimo, rezultati... Da vas razumeju oni? Da, u suštini da. Rezultati, a kad vide rezultate? Rezultati opravdavaju, ja sam malo pre rekla, ipak Pirot ima u nekom nominalnom iznosu, eto tako, malo solidniji budžet u odnosu možda na neke slične filijale. To što vi kažete, rezultati su najbolji argument. Politika kuće je takva da to dozvoljava. Dok god bude politika kuće takva, mi ćemo se tako ponašati. To zaista doprinosi, da kažem, i našem poslu i uopšte društvenoj zajednici u kojoj radimo, tako da poštujući to okruženje, mi u stvari stvaramo uslove da... Nema sportista koji je išao na veliko takmičenje koje kad se vratio nije rekao zahvaljujem se Dunavu što mi je pomogao. Nema kulturne manifestacije da ne kažu ili da ne piše gore Dunav osiguranje i tako dalje. Se znaju otprilike neke cifre koliko izdvojite godišnje i nabrojite? U masi je velika, prilično velika cifra, ali je politika kuće takva da budemo prisutni na više mesta, tako da gledamo... Da posejete svuda pomalo. Da, znači svako ko prosto ima uslove da se eto, da konkuriše za ta sponzorstva, gledamo da izađemo u susret i... Pojedinačno nisu veliki iznosi zaista, ali obično ljudima... U ovom teškom vremenu svaki dinar koji se da se pomogne, jer vam oni recimo od ukupne mase para,
da. Obrta godišnjeg, kažu toliko i toliko posto, ili tu postoji neka formula, svako lupam 3% od ukupnog, ili gledaju Kragujevac toliko, Pirot toliko, Beograd toliko, ovo toliko. Pa otprilike na taj način se gleda. Ja pokušavam da izvučem da mi kažete neku cifru, ali recimo godišnje koliko ode na Pirot i Piroćance u onom smislu, mi smo tu uz vas. Pa reći ću vam, znači, kada uzmemo u obzir sva sponzorstva, donatorstva, saradnju sa medijima, te marketinške neke naše aktivnosti, to bude recimo blizu, pa negde oko 3 miliona bude na godišnjem. Bravo. Dobro. Eto, tu smo pri samom kraju i za kraj, mada sam na početku vas malo pitao, ali ću vas za kraj pitati lično kako izdržavate. Vi ste majka, mala deca, velike obaveze, jeste strogi, jel podviknete kad vam čuju štikle ka kancelari, jel kaže evo je ide, imate kolegijum, kako funkcionišete, jeste puni energije, jel vam palo neka, kažete ma gde sam ušla u ovo, bolje da sam ostala u banci i tako da. Ne. Hoću da vas otvorim sa te vaše neke intimne strane. Ne, prosto smo ja, a i sve moje koleginice. Posao koji 24 sata mora se radi, odnosno se razmišlja da bi mogao da bude uspešan. Ne, nije. Jeste ovaj, možda odgovorno, da kažem, ne želim da kažem teško, ali ja prosto to doživljavam kao jedan izazov i kada se radi sa adekvatnim ljudima, zaista mogu da kažem da ujutru sa uživanjem idem na posao. I eto, svaki dan mi je neki novi izazov. Svako beleženje nekog novog rezultata meni i mojim saradnicima daje prosto neki motiv da sutra bude još bolje. Prijavam na kolegijumima kad kažu evo ga Piro, dobar je. Na kolegijumima nije mi stresno, nemam razloga. Mirni ste, ne strepite? Ne. Dolaze vam kontrole, interne, eksterne? Interne kontrole su u Dunavu vrlo, vrlo uspostavljene još davnih godina, dolaze nekad budu u filijali po 4-5 različitih internih kontrola, što sistem kvaliteta, što interne revizije, ovaj, bude ih dosta, međutim ne strepimo, nemamo, u suštini da kažemo očekujemo možda tako neke sugestije, neke novine da čujemo, ali nemamo razloga za neku brigu. Dobro, svakog od gostiju, s obzirom da dolazi nova godina, za kraj ću pitati, ja vas prvo pitam, vaše neke novogodišnje želje, lične, poslovne, šta od onoga što ste hteli u ovoj godini nije možda do kraja ostvareno, pa želite da ga smestite u novogodišnje poslovne želje za narednu godinu, a ja vam želim lično da nastavite saradnju sa medijima, sa nama naravno, da ste zdravi, pametni i lepi kao i dalje, kao do sada. Dakle, ajmo na novogodišnje želje, opušteno. Sad ste me... Želje su brojne. Želje su brojne. Na čovjeku ovaj, već želimo. Svega, pa pre svega, ovaj, eto. Šta imate u deci? Izvinite što sam direktor. Dva sina. O, bravo. Koliko su velike? 10 godina i 3. Bravo. Dobro, navijem za Zvezdu. Da. Dobro, šalim se. Dakle, od poslovnih želja. Od poslovnih želja i planova je da zadržimo postojeće učešće na tržištu, što ni malo nije lako, s obzirom da 80% tržišta u Pirotu u okrugu pokriva Dunav. Normalno, želje su i da, mada je mali broj firmi gde nismo ovaj mi, ali eto, možda će zvučati sebično možda, možda previše ambiciozno, ali naravno postoji ta želja da i to što nije kod nas, da i to, eto, tih nekih 10%, da možda i to bude. Bravo. Ja vam želim da budete na čelu Dunava, makar onoliko koliko je bio Ljubo Vetanović, i da nastavite, budete uspešni, opružen vam ruku. Hvala. Dragi slušalci, dragi gledalci portala, ja sam to zaboravio da kažem, dakle, išao je direktan prenos i oni koji su želeli da vas vide, mogli su na našem portalu. Hvala vam lepo za ovaj razgovor, nadam se da se zadovoljni svim onim što ste bili u prilici da kažete. Dunav je Dunav i o Dunavu može, kako vi rekao, se priča do sutra. Želim i dalje da budete među najboljima u Srbiji, da budete uz Pirot i Piroćance i da nastavimo svi zajedno da živimo i radimo za dobro ovog naroda ovde. Hvala. Ja bih samo poželjela svim građanima. Eto, već smo krenuli sa tim novogodišnjim željama. Najviše zdravlja, lične
i porodične sreće, uspeha, a sve ostalo. I dođite za svaki slučaj u Dunav. Naravno. Hvala lepo, dragi slušalci, bilo je ovo Marija, bez J, Marija Stanković, direktorka glavne filijale kompanije Dunav ovde u Pirotu. Hvala i nekome sa srećom. Hvala.